Pera, pera, pera. Vai, vai, vai.
Napred,
Radi! 60-70, nije rekao, ali... Gledaj, tamo su nije na jebao, te gledaj te malo. Ajde, Marko. Još, Marko, još.
Haide, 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 Igran! Thank you.
Gore. Sledeći u takvoj se kući mrevena kokice za metak. Ne igramo, postoji. Opet? Opet. Gde? Vaj dobra. A, daleko. Bio. Ima tri penzionere, dva invalida. Vaj. Sam biti. Ja pio, ti pio. Ne, sad su podeli se. Ne. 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 Ne.
korner, bre, šta radiš? Ajde, dobro. Kartu, Julija! Dobro mi je, crvena, crvena! Dobro mi je, dobro mi je! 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 Dobro m
Ko? Pa mi smo sve ovo. Odmah u zatvor. To ide na gazu. Malo da se naša narodna milica se vapi. Ostavi sudiju, brat! Ostavi sudiju, ovo je jebote sudija! Pa dobit ćeš kartonice! Daj mu žutu, crveni, udri sudiju, udri crveni! Udri sudiju! Udri ga! Daj sudija sudi, bog te jebo, šta se raspravljaš? Vodi ga kuću, pa vodi ga kući, pa pirikaj te! Nema mi dinara, čoveče! Uroše, ne stoj, Uroše, igraj! Neko je meni da ti dođi, nema ga. Da ćeš ko uroša? To bi ti mama svirala, pa uroša. Da, Bero. Ajde igraj, igraj bre! Ajde, lopta, bre.
Ja ne znam što je.
Evo,
ne gube. Ne gube, ne treba meni. Idi pero boss.
Nu, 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 nu
Ako se ne uvijek je stalo.
Bravo!
Da. Tu su s moje sve sami. Prijedite bliže! Dobro, snimljamo.
Bravo, Josi! Bravo, Josi!
stadion da kažem. Prvi skok. Aha. I to se plaće, Ajde! Ovo ne boj! Ajde! Čuj ovo neko! Čut! Ajde, gledaj kako! Centriraj da! Sada će Đole, spiče! Đole ima jak šut! Tako, uzimajte me, ovo će mi je. Ovi tebe zajebavaju! Ima, znaš šta je to? Ako se igralo 20 minuta... Odmah! Ajde, Duća, brate. Ajde,
Bravo, bravo, bravo! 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 Ajde, gurni ga! Ajde, Đole! Jokiće! Jokiće! Oba! Nemoj to raditi, ljuče, jebo je.
Ajde, ajde. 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 Ajde, ajde.
Nas oružala me. Ja, šta smo ga ne. Nas ubije, bro. Ajde, završaj, tu te ne. Sve platio. Ajde! Bravo! Ajde! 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 Ajde!